Robovi. Mi smo robovi. Ej, ne razumem nešto. Ko je ovo ovde ostavio? Da li ste rođeni u svincu, jeli? Drugari, šta najviše ne volite da radite po kući? Napišite u komentarima. Obavezno lajkujte ovaj video. Ako se niste pretplatili, pretplatite se. Okej, ti izgleda si zaboravila nešto. Lepa, ti si poslednja jela. Zašto nisi očistila? Sad ćemo svi nadrljati. Koliko ja znam, mi nemamo čistačice. Kate, draga moja, pa ko će te oženiti tako beloruku, jeli? Ja! Onda idi i očisti za mnom. Ali posle mnogo, mnogo godina. Samo čisti za sobom. Kako dobre prijatelje imam. Koja svinja, Kate je svinja. Hajde da je razotkrijemo, super. A ko će nam dati kozmetiku? To je Kate. Da, uvek ja. Voliš svoje krave više od mene? To je domaćinstvo. Ne, nisi u pravu. Da, ti isto imaš svinje. Kakve svinje? Ima zvuka, nema svađe. Ti ne obraćaš pažnju na mene. O, evo svađe. Tiho, ne čujemo ništa. I dalje prihvatamo otklade. Kladim se na Kate. Znam, ako nema argumente, pobedit ćete suzama. Da li se vi to kladite na pobednika u ljubavnoj svađi? To je odvratno. Da, moramo da sakuvamo. Možda treba da im bacimo 500 evra, neka se potruga. Ne, moramo da prekinemo ovo. Slažem se. Ti si prosto užasan. Da, Kate, ne zaslužujem te. Izluđuješ me. Uradit ću bilo šta. Ma krajo, nema šanse. Posustao je. Samo usamljeni vuk se neće predati ženi. Malo mi ga je žao sad. Mislim da moramo da pomognemo. Da, lepa je žestoka. Ej, koncert je gotov. Da li ste ludi? Lepa, moraš da popustiš. Nisi u redu sada. Jadan Darwin, hajde da ti sipam čaj. Dođi. Da, tvoja devojka je luda. Samo namekni i pretvorit ću ju poslušnog miša. O, ja ću i čakaj male, ajde pođi ti sa nama. Ušli sam ti bolje sa nama nego sa Kate. Šta je to sad bilo? A ja sam se na tebe kladio. Imam ozbiljno pitanje za vas. Da li ste poludeli? U čemu je problem? Mala, šta je sa tobom? Malo si napeta ovih dana. Mogu je dati napitak za smirenje. Ali postoji neželjeni efekt pretvaranja u pacova. Ali jedan manje, jedan više. Da, a ja kažem, jedan crni pacov, ti ćeš biti beli. Ej, dosta! Pišite! Pet pravila najboljih drugarica u klubu Lady Boss. O, super, hoćemo imati svoj kodeks. Izvinite, sensei, ali zašto? Zato što ste loše drugarice. Ej, to je ozbiljna optužba. Aha, šta smo mi sa tim uradile? U redu, vi je držite, ja ću dati napitak. Sedi tamo! Upravo o tome govorim. Ovako se ne treba ponašati. Prijatelji treba da imaju pravila koja se ne krše. Ne stani na stranu dečka drugarice, na primer. Ili ne razotkri baki, znate? I za ovo sam napravila pravila samo da bi vam olakšala orijentaciju. Nadam se da ne postoji neko pravilo, daj sav novac drugarici. Hajde, šta je prvo pravilo? Prvo, nikad ne razotkrivaj svoje drugarice. A da li možeš to da radiš ako te plate? Ne, drži se uvek zajedno. Čak i ako nisi mila danas. Čak i ako sam ubila nekog. U redu, smiri se. Treće pravilo. Uvek kaži da izgledaš dobro. O, a to je lako. Ti uvek izgledaš fantastično. O, hvala, ali i drugi mogu da vežbaju. Zlatna? Tamna, ti... Šta sam ja? Dobra. Odlično, to je već napredak za Zlatnu. Tamna, i ti možeš da probaš. Pročitajte cijelu listu, molim vas. Četvrto pravilo.
ne nosi istu odeću. Da, tačno. I poslednje, peto pravilo, ne druži se sa momcima svojih drugarica. O, to je kraj, svi moji snovi su gotovi, zbogom Darvine. I sve drugarice će se držati ovih pravila. Da, prave drugarice. Mislim da možemo to. A, ko je ovo ovde ostavio i ništa nije oprao, jeli? O, devojke, da priznajte, ko je ovo uradio? To je, ko bi to mogao biti? O, Tamna, kako izgledam? Idemo u kupovinu. Samo sekund. Ove kaže da izgleda dobro. Ti uvek izgledaš odlično. Hvala, drugarice. Divojke, hajde da napravimo iznenađenje za momke i skuvamo im večeru. Ne želimo. Ali ja bih im dala žablje nogice. Ja želim da probam molekularnu gastronomiju. U redu, ići ću s vama i piću vodu. Devojke imaju izazov sa pravilima. Da, rekla mi ona. Čini mi se da i mi moramo da uradimo nešto. Ovo je odlična prilika da se osvetimo zbog uništenja našeg tajnog kluba. Odakle ti to? Uvek su sa mnom. Ne sada, moramo da budemo super tajni klub. Moja ljubav će nas ubiti zbog ovog. Budi muškarac, Darvine. Aha, pokušat ću. Ukratko, evo njihovih pravila. Prvo, nikada ne izdajte svoje prijatelje. Ovo će preuzeti, Ani super krenula i apsolutno će propasti ovo pravilo. Drugo je da uvek budemo zajedno. Znam kako da odvučem pametno od ovih gluposti. Treće je uvek da izgledaš dobro. One to mogu same da podnesu. Jeste videli da Zlatna pokušava da da kompliment Tamnoj? Moja krava na selu brže je rodila bika. Krava je rodila bika? Četvrto, ne nosite iste stvari. Sigurno možemo obuti tri od njih, jel' tako? Bi i krava. Poželjno obući se, ali ne i obuti. Kako krava može roditi bika? Malog, malog bika. A, malog! Da li postoje mali? Želim da imam jednog. Poslednje pravilo je da se ne družite sa dečkom svoje prijateljice. Ovde Darvin mora pokazati ko je pravi čovek. O, bit će mnogo vikanja. O da, mač je tuča. Izgledaš prelepo, Julija. Jako lepo. Danas je tako veliko odušen sa komplimentima. Rosija, voljela bih da je uvek tako. Ta majica ti se slaže uz osmeh danas. Bojim te se. Naravno, ali kad si ovoj majici, ja pomislim kako cool koleginicu ja imam. Da li si pomešao šećer s prahom ljubavi danas? Jesi ga opet dodao u čaj? Ni ne pokušavaj. Sad mogu da vidim kroz taj crni humor devojke koje jako lepo stoji ta majica. Kad je noćeš, spreman sam da budem tvoje eksperimentalno prase. Ostavljaj me ako si Prosjak. Hej, ko je Prosjak? Devojke su kupile lepe majice i sve su iste. Kao najbolje drugarice su. Zaista? I Kate isto? Ne, oni su odlučili da vam ta boja uopšte neće stajati. Pravilo je da se ne nosi ista odeća. Kate će ih ubiti. Da, izgleda da ćeš morati da joj kažeš. Da, ali pravilo kaže da ne razotkrivam drugarice. Da, ne možeš baš da razotkriješ drugarice. Ali one su prekršile pravilo. Da, jesu. Uopšte mi ne pomažeš. A, jel ja moram?
Zbunjena sam, one su najbolje drugarice, prekršile su pravilo, da li treba da kažem Kate ili ne? Inače, s obzirom da si tako lepa danas, kupio sam dve karte za bioskop. O, danas je predivan dan! Ali obećala sam devojkama da će im pomoći da spreme test. A koliko dugo će prepisivati od tebe? Tako je, reći ću im da imam glavobolju. Da, i pametna će ići u bioskop sa sjajnijem umesto spremanja. Izlučila je da te slaže da ima glavobolju. Šta? Još slaži? Ne mogu ovako, moram sve da kažem. Super, nijedna drugarica mi nije rekla da imam ogromnu bubuljicu na nosu. Ceo tržni centar gleda u mene, hvala! Ne nerviraj me! Idemo, bioskop nas čeka. Ne mogu da držim to u sebi više. I ne moraš, zatvoriš tetan, pozdravlje. Jedno čekam da vidim tvoje eksperimente, idemo brzo. Idem! Počinje. Pupuljica. Šta je ovo? Da, htjela sam da kažem, imaju iste majice, poglede, iste su. Čekaj, želim da pitam tebe, drugarice. Ne skreće sa teme, zašto nosite iste majice? Šta? Za ne znaš pet pravila, drugarica. Znam ih, ali iskreno si ti zaboravila svoju omiljenu boju. Svi imate iste majice. Da, ne mogu više to da skrivam. Nastavi da pričaš. Ja čekaj. Pametna sve laže. Umesto testa ide u bioskop sa Rosom, znate. Super, ovde se držimo zajedno. Da, moj dečko mi je dao ovu majicu i pozvao me u bioskop. Ne mogu da propustim ovu priliku. To je sjajni, a ti po pravilima ne treba da razotkrivaš drugarice. Čekaj, tvoj momak ti je dao ovu majicu. Tamna? Neuredni mi je dao majicu i rekao da je sad moj rob. Ej, ne okreći priču, nisam tako rekao. Da, čula sam te dobro. Darvine, poslednje pravilo. Tačno. I šta, Tamna i Zlatna, idemo li u bioskop kao što smo se dogovorili u 6 popodne? Ne, mi ne. Šta se dešava ovde? Ljubavi, nisam hteo. Bila je samo šala. Bilo je zabavno, zar ne? Ah, Mila, oprosti mi. Ne! Barem pravilo da se uvek držimo zajedno, pali. Ej, devojke, mislim da sam dobila istu poruku od svog unuka. Kaže da ne može da uđe u kuću i da stoji na hladnoći. Koga ne pušta unutra? Ne znam, skoro to možda biti. Nikad ne razotkrivaj svoje drugarice. Prijatelji, napišite u komentarima koje još pravila mogu da imaju najbolje drugarice. Stavite like ako imate najboljeg druga ili drugaricu. I pretplatite se na naš kanal. Okej, ti izgleda da si zaboravila. Šta se dešava? Baš si zaboravila. Izgleda da si zaboravila. Ako nema argumente, ćao. Znam, nema šanse sad. Ne tako. Smirit ćeš se polako. Ne stoj na svom momku. Ne stoj na svom momku. Pa, šta sam ja? Šta sam ja? A šta sam ja? Ne. Šta je sad? Ne. Ne znam šta da kažem. Hop. Idem. A šta je sa bioskopom? Kao što smo se dogovorili, idemo u 6, hajde da se zabavimo.